šutim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke stoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petoka! Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jače smo za let. Leti s nama! Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja, kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje koje dobro stoje. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petoka! Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada! Wings, ta magija. Wings, maštaj ti ako znaš, Na proslavu 1000 godina njegovog kraljevstva, Sky je pozvao Bloom na Eraklion. Wings devojka još ne zna da se smrtonosna klopka sprema za nju. Nelojalni protivnik. Bloom! Ha? Bloom! Ha? Bloom! Čemu je problem, Bloom? Zašto si tako tužna? Možeš da nam kažeš? Mi smo ti prijatelji! Odlazite! Ostavite me! Ne želim da razgovaram! Molim vas, prestanite! Ne treba da se stidiš onoga što nisi! Nije tvoja krivica što ne možeš da postaneš prava vila! Enchatrix, tako to zovu! Prava vila kao ona! Ćao, Bloom! Bloom! Bloom, probudi se! Da li si dobro? Ne, ne! Hej, smiri se, sve je u redu! O, Leila, imala sam noćnu moru! Samo si nervozna zbog Skyjeve zabave. Mislim, ne provodiš svaki dan vreme sa roditeljima svog dečka. Pogotovo ako su mu roditelji kralj i kraljica Erakliona. Pa, jesam zabrinuta šta će pomisliti o meni. Šta ako im se ne svidim? Ma ne brini, bit će oduševljeni. Kao što sam i ja. Hej, oladite vas dvoje. Hej, šta je to? Ne brinite. To je deo začaranog vatrometa koji se koristi da pozdravi sve goste koji dolaze. Pa, to ja zovem super dobrodošlicom. O, Timi, ovo je neverovatno. E, jesi li srećna? O, da. I bit ću još srećnije kad bezbedno sletimo. Pazi kuda letiš. Čula sam da će tamo biti ogroman orkestar. Tačno tako. A ja sam čula da će torta biti viša od 10 metara. I to je tačno. I čuo sam da će svaki gost dobiti novi lebdeći bicikl. A gde si to čuo? Pa, u stvari izmislio sam to. Ali ništa me ne košta da maštam. Evo ga kraljevski dvorac. Potpuno je neverovatan. Tako sam uzbuđena. Hoćete li ostati sa mnom? Snaći ćeš se i bez nas. Ti si sada prava princeza. O, prekini, Stella. Moram da idem. Roditelji me čekaju. Ali vidimo se uskoro. U stvari, broji mi note.
Fj, zabolao me stomak od sve ove ljubavi. O, ja mislim da je romantično. Vidimo se! Čekaj, Sky, ne znamo gde idemo. A šta sada radimo? Pa, šta želite da radimo? Kako bi bilo da obučemo naše toalete i počnemo da igramo? Hajde da nazdravimo, hoćemo li? Ovo je sjajno. Hajde da su oni to divni. Hajde da nazdravimo. Wow, sve je tako veličanstveno. Njihova visočanstva, kralj Vinetka i kraljica Linde od Rumulea. Njegovo visočanstvo, kralj Radius sa Solarije, sa groficom Kasandrom i čerkom Šimerom. Evo ga moj otac. Stvarno želim da porazgovaram sa njim. A tu je i moja buduća mađeha i polusestra sa kojima također treba da porazgovaram. Čekaj, Stella, zar si zaboravila kako nas je kralj Radius oterao iz dvorca? Sigurna sam da je još pod onim činima. Ne zanima me. Ne smem da dozvolim da Kasandra tako kontroliše mog oca, zar ne? Stella, nemoj, stani! Ne budi blesava. Ja sam princeza Solarija, a njih dve su mi zauzele mesto. Ima li problema, gospođice? Sve je u redu, gospodine, naša drugarica samo razgleda. I najzad njihova visočanstva sa Erakliona, kralj Erendor, kraljica Samara i princ Skaj. Konačno! Bravo! O, fenomenalna haljina! Ura za Eraklion, neka živi kralj! I zdravica za princa Skaja, za veselu i svetlu budućnost. Blum, evo ga tvoj princ! Pa, draga, da li si spremna za svoj prvi ples? Hoćeš da sada igramo pred svima? Tako je, a nakon ovog plesa predstavit ću te svim gostima i mojim roditeljima. Biće oduševljeni tobom. U redu. Glavu gore, Blum, bila si u gorim situacijama. Sačekaj ovde. Odmah dolazim. Redu, kakva sam bila? Blum, bila si magična. I još bolje, bila si zapanjujuća. Sky? Da? O, ćao, Diaspro. Nismo se odavno videli. Zar se na takav način pozdravlja stara prijateljica? Pa... Nekad smo bili dobri prijatelji i možda nešto više. Slušaj, to je davno prošlost, Diaspro. Ne želim da pričam o tome. Dobro, dobro, dobro. Dozvoli mi jednu zdravicu u tvoju čast. Hoćemo li? Za tvoju sreću, Sky. I za tvoju sreću, Diaspro. A sada, ako mi dozvoliš, moram nešto da objavim. Oče, mogu li? Naravno, sine. Dragi prijatelji, molim za malo pažnje. Na ovaj svečani dan našeg velikog kraljevstva, moj sin ima važno saopštenje. To je to, Blum. Držite me, onesvestiću se. Hvala svima što ste ovde i što delite ovaj radostan momenat sa mnom. Želim da upoznate najlepšu, najslađu i najnežniju devojku cele magične dimenzije. Hej, on se stvarno zaljubio. Namera mi je da spojimo naše sudbine i da provedemo celi život zajedno. Dragi moji prijatelji, predstavljam vam princezu Diaspro. Šta? Šta se događa?
Šta se događa? Ne mogu da verujem. Šta je ovo? Šta je rekao? Valtorov napitak je delovao i sada si najzad moj. Da, draga moja. Ali šta se događa sada? Ne mogu da verujem. Ovo je totalno bizarno. Da, on je lud. To nije cool, čoveč. On me je prevario. Kako je mogao to da mi uradi? Sačekaj, Blom. Sigurno postoji neko objašnjenje. Diaspora mu je bila devojka. Možda se samo pretvarao da je zaljubljen u mene, ali nikad nije prestao da misli na nju. Ako je to tačno, kači se sa pogrešnim ljudima. Bolje da se visočanstvo dovuče ovde i pruži neko objašnjenje. I to odmah. A gde ti to ideš? Za ledicem. Ali... Nije mislila ništa loše, znate. Veoma je nervozna. Ali ja... Da, svi smo nervozni. Ove devojke me jure. Opasne su, Sky. Opasne. Zaustavi ih. Opasne. Te devojke su veštice. Valtorove sluge. Slušaj me, dragi. Radi šta ti kažem. Straža! Uhvatite te veštice! Sine, šta se dešava? Ova devojka je Valtorov špijun. Ostale su njeni prijatelji. Veštice. Moramo ih zaustaviti. Veštice! Brzo, na svoja mesta! Pokrite istočni deo! Idemo, idemo, idemo! To je laž! To nije istina! Zar očekuješ da ti poveruju? Moramo brzo da bežimo odavde. Stella i njeni prijatelji sve više upadaju u nevolje. Očigledno ih ta škola za vile ne uči lepom ponašanju. Straža, uhvatite ih! O, Bože! Veštice? Odjednom svi misle da smo veštice. Sigurno je u pitanju crna magija. Ista koja je korišćena na Stelinoj zabavi. Sklonite se! Hej! Strah i laži su najjače oružje. Sve što je potrebno da deluju jeste napitak koji savršeno odgovara potrebama ambiciozne devojke. Ta dijaspora bi bila savršena četvrta triks. Ne brinite, samo vas zadirkujem, stvarno. Sada se opustite i uživajte. Naređujem vam da stanete odmah! Ili šta? Zar moraš to da ga pitaš? Moramo da se branimo. Ali Leila, vojnici nisu krivi. Ne možemo da ih povredimo. Slažem se sa Florom. Oni samo slušaju naređenja. Tako je. U svakom slučaju znam da možemo pobeći bez borbe. Oh, ali kako? Da zatražimo dozvolu kao lepo vaspitane male vile? Da li se sećate kad nas je Paladio mučio navigaciji u nepoznatoj sredini? Predlažem da to probamo. Hej, gde su otišle? Ovaj laverint je ogroman. Ovuda, idemo. Nikada ih nećemo uhvatiti, čorsokak. Pucajte i napravite prolaz. Ovuda! Pokušat ću da usporim ove momke na sebi svojstven način. Šta? Šta je ovo? Nema svrhe! Ne možemo da ih uhvatimo! Povlačenje, odmah! Bravo, Flora! Mirna priroda 1, zločesti vojnici 0. Napravile ste veliku grešku što ste došle ovde, veštice. U redu. Da li sad možemo da koristimo magiju na njima? Ostavite ih meni. Nemojte misliti da sam zadivljen vašim trikovima. Ali još nisi video šta Leila može. Enchantix! Enchantix!
magični Morfix će biti dovoljan da ih zadrži. Ne bih to radila da sam na vašem mestu. Jer svaki pucanj koji ispalite, Morfix vrati duplo jače. Dole! Idemo! Vratimo se nazad u brod! Bloom? Idite. Doći ću za minut. Skaj, šta ti se dogodilo? Zašto si mi ovo uradio? Gde je nestala sva ona naša ljubav? Gde si ti otišao? Umukni, veštice! Ne želim da te slušam! Samo umukni! Ti prokleta! Uhvatit ću vas, proklete bile! Tek ćemo se mi videti! Najzad, tu ste! Ulazite! Flora! O ne! U davna vremena su veštice kažnjavali vatrom, a upravo sam i ja to spremio za vas. Stella, ti ostani i pobrini se za Floru. Ja ću srediti Skaja. Magija Vinksa! We go far to win, energy create, our magic power, we'll be the evil of the dark, we're the wind. Ne brinite, mi ćemo se postarati za Floru. Izdejce, te veštice su vas začarale. Ne znam o čemu pričaš, ali znaš šta? Ponašaš se kao kreten. Ovo je mali podsjetnik da više nismo prijatelji. Brendane! Dobro sam, Stella. Samo su mi osjećanja povređena. Šta se desilo, Skaju? Eno i! Timi, odvedite Floru na brod i spremite se za poletanje. Stella, Muse i ja ćemo se pobrinuti za ove guštere. Te veštice mi uništavaju vereničku zabavu. Ne smemo da gubimo vreme. Moramo da odvedemo gosta na sigurno. Ja ću ih srediti. Prisebnost! Bežimo! Bežimo! Pomoć! Spašavaj se! Pomoć! Radiuse, zadržava ih! Da! Vodi nas odavde, odmah! Ali vaše veličanstvo! Uradi kako ti kažem! Ali kralj Radiuse još nije vratio! Uzleti odmah, to je naređenje! Kassandra! Čekaj! Kassandra! Tata!
ne! Ne, Stella, šta se desilo? Stella, dete moje, odgovori mi, molim te. Reci nešto. Stella! Spasila svog oca i dobila Enchantix moći. Njena žrtva joj je to omogućila. Isto se i meni desilo. Uhvatite ih! Idemo! Stella. Ovo je samo pola pobede, ali barem je Sky u mojoj moći. Ove Winx devojke su jači protivnici nego što sam mislio, ali nemaju pojma šta sam im spremio. Obe smo dole ostavile nešto. Obe smo ostavile deo srca, Stella. Ali vratit ćemo ga nazad, obećavam ti. Skyeva ljubav prema Bloom je nestala zauvek. Valtorov napitak je imao takav efekat. I kada Sky bude najavio svoje venčanje, Bloom će znati da je izazov srca izgubljen.